Vakcinacija je nesumnjivo važna za povratak društva u normalu, ali i ekonomije koja je trpela značajne gubitke zbog epidemije. Zbog manjka dobiti, a samim tim i manje novca za ulaganje, pojedina preduzeća se okreću konkursima. Jedan od njih je raspisalo Ministarstvo privrede, a ministarka Anđelka Atanasković kaže za RTV da je program podrške za nabavku opreme najpovoljniji način da mali privrednici dođu do neophodnih finansijskih sredstava za unapređenje poslovanja, jer je njihovo sopstveno učešće svega 5%. Ona poziva sve zainteresovane privrednike da se na vreme informišu o programu, jer konkurs traje do utroška planiranih sredstava. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv mikro, malim, srednjim preduzećima i preduzetnicima kao i zadrugama za dodelu finansijske pomoći za nabavku opreme. Program predstavlja kombinaciju povoljnih kredita i bespovratnih sredstava države, objašnjava resorna ministarka Anđelka Atanasković i dodaje da je za te svrhe opredeljeno 1,55 milijardi dinara. Od toga 25% bespovratnih sredstava daje Ministarstvo privrede za neto vrednost osnovnih sredstava koje kupac kupuje i 70% od toga je preko banaka naših partnera ili leasing kompanija i 5% sam privrednik učestvuje. U zavisnosti od vrednosti opreme koja se kupuje, ali i od broja radnika u preduzeću, određuje se iznos subvencije koje dodeljuje Ministarstvo privrede. Ako imate jednog radnika, onda dajete 1 milion. Ako ima 2 do 5 radnika, tu ide 2,5 miliona maksimalno, a 6 i više, znači ide 5 miliona maksimalna vrednost bespovratne pomoći Ministarstva privrede. Ministarka Atanasković ističe da su programom predviđene znatno povoljnije garancije u odnosu na standardne bankarske zajmove. Gledali smo da to ne bude u hipoteke ili neka sredstva koja normalno naše preduzetnice ne mogu da možda i daju, nego je to u stvari zalog mašine koju ili opreme koju budu kupovali. Tako da je to mnogo povoljnije za njih i mnogo to lakše da daju i da lakše se odluče na takvu vrstu pomoći ministarstva i banaka. Ministarstvo privrede je radi efikasne i transparentne realizacije programa razvilo softverski sistem koji omogućuje prijem i obradu zahteva u elektronskom obliku. Javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava je otvoren dok se raspoloživa sredstva ne utroše, a spisak banaka i leasing kuća kao i ostale informacije o konkursu svi zainteresovani mogu pronaći na internet stranici Ministarstva privrede.